Miladine, kada smo razgovarali pre neki dan u oči utakmice, čini mi se da sam naslov stavio da ste išli da učite. Rezultat je takav kakav je, ali nadam se da ste imali šta da vidite i da ćete ponešto od toga pokušati da primenjujete i kod nas. Spartak Subotica je evropska ekipa. Tako je. Imali smo šta da naučimo, što ste rekli. Iz svakog poraza moraš da izvučeš i nešto dobro. Jeste visok poraz, mi nekompletni. Najavio sam Janu Dečić, Andrijanu nisam vodio, Levu Pančev isto nisam vodio. One su sve devojčice koje devojke igraju prvu postavu. Morali smo da ih odmorimo, da žrtvujemo tu utakmicu, pa sam dao šansu mlađim devojčicama koje su 2006. godište, koje su tek kročile u neki, da kažemo, malo fudbalski svet, da. Tako je. Visok jeste rezultat. Spartak igra svoju igru, ne štedi, znači puni, što bi rekli, gaz do daske igra maksimalno, nema tu da se moli nešto, nemojte više. To je profesionalna ekipa koja profesionalno radi. Od 22 devojčice iz TB ekipe samo su 3 Subotice, onda vam je sve jasno da su to sve deca sa strane probrana, selektirana, koja tamo idu u školu, koja su u domu. Naše je da, što kažete, da izvučemo šta je bilo dobro iz te utakmice, šta je loše, da sredimo neke stvari. Već sutra nas očekuje kup utakmica finale regiona Istočne Srbije i to moramo da damo svoj maksimum, jer kad si stigao do finala, zašto da ga i ne igraš, pa da pobediš, da upadneš u glavni žreb. Posle toga, ako pobedimo, gostujemo Zemunu, opet ekipi iz naše lige, u osmini finala kupa, ako ne, okreću. Prekinuje neko? Alo? Ako ne... Ne, čekaj, prekinuje neko. Kreni ponovo, ako ne. Nastavi, jer je bio neko prekinuo. Pozvonio mi je telefon. Aha, ništa od ono, ako ne. Igrate protiv Zemuna? Ako prođemo dalje u osmini finala, ali mislim da je najbitnija utakmica u subotu koja sledi, dolazi nam napredak iz Kruševca, koji je poražen u Kragujevcu rezultatom 8-2 i oni imaju nekih problema oko povreda i to svako vuče, svako je svoja muka najteža, što bi rekli. Mi da konsolidujemo redove, Janu planiram da odmaram i kup da ne igram, da bi mogla u subotu da nam pomogne, jer je to igrač koji pravi razliku kod nas na terenu bar. Opet neko zove. Opet me zovu. Da, koji pravi razliku na terenu. Tako je. Igrač koji pravi prevagu, koji može svojim individualnim kvalitetom da donese to što nam treba, to su golovi i pobeda. Opet imamo problema sa realizacijom. Nastoji nam da radimo i da sredimo to. Mislim, nemamo prostora ni da radimo mnogo. Idemo iz utakmice u utakmicu, utorak utakmica, subota utakmica. Dobro, taj Kruševac ako dobijemo? Taj Kruševac ako dobijemo, na dobrom smo putu, jer Leskovac i Topola odigrali 0-0 u Leskovcu, opet su iza nas, Leskovac je iza nas, Topola 9 boda, već ne može da se izvadi, Mačva je već, da kažem, ispala, 10 boda, nemaju ni jedan bod, izgubili su od Rekovca. Tabela je ista, tu smo gde smo, peti smo, sad borimo se, 3 ekipe se bore za to jedno mesto. Mislim da smo mi tu, Leskovac i Rekovac. Sve zavisi od ove utakmice protiv Kruševca. Ako nas oni dobiju, mogu da se izvuku jer imaju 2 kući, da kažemo lakše utakmice. Mi posle toga idemo 2 gostovanja, gostujemo Radničkom u Kragujevcu, pa idemo u Topolu. Kažem, Topola koja je već ispala, ali koja je odlična ekipa. I zadnje kolo dočekujemo Kolubaru koja je već u baražu za Superligu. Da. Ko je protivnik u kupu sutra? Protivnik u kupu je Levač iz Rekovca.
Ovde. Ekipa iz naše lige, da. Ovde igramo na pomoćnom terenu 16 časova. To je su 15 časova. Mladine, čeka vas borba, glavu gore. Nadam se da ćemo uspeti do kraja. Nadam se, ja, čeka nas borba. Problemi sa kartonima nemamo u Suboticu. Niko se nije povredio i to je dobro. Čekamo da se oporavi Jana, stvarno nam mnogo znači. Tako ne, mlađe su tu pa da igraju. Anastasija kako igrala? Anastasija je sa reprezentacijom u omladi, sa omladinskom reprezentacijom, nije bila na utakmici. Dobro. Miladine, pozdrav, borba, idemo dalje. Nema druge. Pozdravljam ja vas, sve najbolje. Nadamo se i mi. Borimo se pa kako bude.